Zvezdani voz snova. Daleko izvan horizonta, na nebu punom zvezda, postojao je zvezdani voz snova. Ovaj poseban voz vozio je svake noći decu širom sveta u čarobne svetove iz bajki. Voz nije imao obične točkove, umjesto njih imao je zvezde koje su svetlucale i pravile trag od srebrne prašine. Jedne tihe noći, mali dečak Luka ležao je budan u svom krevetu i gledao kroz prozor. Šta li je iza svih onih zvezda, zapitao se tiho. Baš tada, mali zlatni ključ pojavio se na njegovom jastuku, a kroz prozor je ušao zvezdani voz. Luka je bio oduševljen. Luka, imaš ključ? Pođi sa nama na avanturu, rekao je kondukter voza, mali, veseli patuljak sa šeširom prekrivenim zvezdama. Putovanje u svet mašte. Luka je brzo uskočio u jedan od vagona i pogledao oko sebe. Voz je bio prepun dece koja su se smejala i gledala kroz prozore. Svaki vagon je bio drugačiji, u jednom je padala čarobna kiša od boja, u drugom su letele zvezdice, a u trećem su se pričale bajke. Patuljak kondukter povikao je, prvo stajalište, zemlja čokoladnih reka. Voz se zaustavio na mestu gde su reke bile od čokolade, a oblaci od šlaga. Deca su trčala okolo i punila džepove slatkišima. Luka je uživao, ali je bio radoznao da vidi šta je sledeće. Drugo stajalište, planina šapatnih vetrova. Na ovoj planini vetrovi su pričali priče. Luka je seo na stenu i slušao kako vetar šapuće o hrabrim zmajevima i tajanstvenim šumama. Na kraju putovanja voz je stigao do posljednjeg stajališta, Zvezdane palate. Tu je svako dete dobilo po jednu zvezdu. Kada je Luka otvorio svoju, iz nje su se prosuli snovi puni radosti i avantura. Kondukter mu je šapnuo, ova zvezda će te čuvati svake noći i voditi te nazad kad god poželiš. Luka je zahvalio i uskoro se našao u svom krevetu držeći zvezdu u ruci. Od tada, Luka je svake noći zamišljao zvezdani voz i putovao u svetove pune čarolije i smeha. A ti? Možda večeras i tebe poseti zvezdani voz snova. Laku noć i neka tvoji snovi budu magični. Lajkuj i zaprati za najbolje priče na Balkanu.